Pazite oglas. Mladić 18 godina traži posao. Ajmo. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Vidim tu dali ste oglas da već 18 godina tražite posao. A to je za mog nečaka, nije za mene. Evo. Znači on već 18 godina traži posao. Da, ali on ima već sad 19, to je bilo prošle godine, to stoji, ali on već sad ima 19. Znači sad već 19 godina traži. Da. Pa kako nije mogu u 19 godina naći posao? Ne, pa sad ne ide više u školu, znači traži posao, šta će? Išao je 19 godina u školu. Ne, on ima 19 godina, znači nije napustio školu, pa hoće raditi sada. A kako nije od kad je završio školu u tih 19 godina uspio naći posao? Pa tek je sad počeo tražiti. A šta je radio 19 godina? Pa je išao u školu, kažem, prije pola godina napustio školu i šta onda... Pa koliko puta je pao razred ako je išao 19 godina u školu? Ne znam ja to. To se moja sestra mora pitati, ja pojma nema šta su oni tamo radili. Jer gledajte, strašno je to da jedan čovjek 19 godina traži posao i ne može ga naći. Razumijete? A čujete, šta mora tražiti, šta hoće ga naći, neće ide pokušava. Da. A recite, zašto on nije tih svih godina našao posao? Ne znam. A zašto? Ne razumijem. Nije mi jasno, on je išao 19 godina u školu, je tako? Da. I sad, nakon toga, kad je išao, je tražio 19 godina posao. Pa nije 19 godina tražio, ako je sad napustio školu, sad je tražio par mjeseci. Ali rekli ste da je išao 19 godina u školu, znači, realno govoreći, ako on ima sve skupa koliko? 50 godina? 19 godina ima on. Zato kažem, mladić od 19 godina traži posao, tako piše oglas. A ne piše tako. Piše mladić 18 godina da traži posao. Pa dobro, 18, ali sad, kažem, više nema 18 nego sad napunio 19. Znači već 19 godina traži posao. Da, recite mi šta vama treba, ne znam, za posao nešto ili ne? Ne. Onda ništa. Bok.